A što ja treba da garantujem da ću ja iskoristiti? Ja parim, imaš honorar, ne? Pa da, i uložit ću možda u kafi i možda puknem. Pa dobro, ali ćeš imati mogućnost da uložeš. Mogućnost. Ose ja bolju mogućnost. Ja uđem ovde da patim, da smršam 20 kila. Ajde, ovo ti je škola. Ne ti je ovo, ne znam ja... Budala! Ovo ti je škola u slučaju da ne napraviš neko sranje s polja, znaš. Ako napraviš neko sranje s polja, da znaš, ono, tiče zatvora i to. Da znaš šta te čeka. Kralju, lakše u zatvor. Jesi ti svesna, majstor? Jesi ti svesna da ti lakše u zatvor 9 meseci nego ovde? Ma nije, ne lupa. Daj, nemoj zjebavati, čovječ. Legendo, u zatvor odeš 9 meseci. Pomiriš se s tim, znači ideš, napravio si sranje, kralju, ležiš 9 meseci. Imaš poziv, čuješ se. Treniraš, spavaš kad god ti hoćeš, radiš šta god hoćeš. Ne svađaš, ne moraš da svađaš, ne moraš da te niko cima vamo da se ćeraš po ovom stolu. Ne nerviraš se, ne jebeš niko mater. Ležiš tamo, trenutno. Znači, mart, subota. A čekaj, ja... Ne znam koliko, mislim da je u 16 časa. Pa tamo radite to, jer ono, ima situacije koje vraćaju, imaš da režu i to. Sve, nešto su malo vratili, nešto za reklame, ono, ok, čitva reklama, a za nas ne. Cool je emisija, 8. marta je bila tema, žene su bila tema. Kao mi smo najpopularnije žene trenutno kao ono u regionu, pa kao... Žižer s nama. Šta radi ona Vetina? Majko, vaja, ne znam ti dalje. Smrdi dalje kod djava. Što ne presvukaš, ali ne znam. Znaš, pored mene sela. Šta kažeš? Ništa, kažeš da sam ja favorit. To je najgora žena na svijetu. To nema, ja to u životu nisam vidio tako stvorenje ko živi. To nema.